Videli smo kako izgleda zdravo odrastanje. Kada nekako govorimo o odrastanju, postoji i ta druga strana odrastanja. To su raznorazne bolesti sa kojima se gotovo svaki roditelj susreće. Bilo da su one, da kažem, onako bezazlene preklade, virusi, grip, pa do malo ozbiljnijih komplikacija. O spinalnoj mišićnoj atrofiji se također često govori, međutim, najviše ovog meseca, avgusta, kada nekako je taj mesec avgust mesec kada se priča o bolelima od spinalne mišićne atrofije. U ovom mesecu je važno da podržimo i sve obolele, ali i njihove roditelje, da im damo podršku da nastave da se bore, a i mi zajedno sa njima. Tim povodom naš gost u studiju je Dobrivoje Cvetković, otac petogodišnje devojčice Olge koja boluje od ove retke bolesti. Dobrivoje, dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našli. Ja bih, pošto se mi znamo, baš onako dugo godina, da pređemo na ti, jer će meni nekako biti lepše i bolje da se obraćamo onako kako se obraćamo i kada se na ulici vidimo. Doki, kako je Olga? Olga je jedna hrabra devojčica koja ima 5 godina. Ona boli od spinalne mišićne atrofije, ali ona je toliko napredovala od terapije koju prima, da ljudi kad je sretnu ovako na ulici ili kad vide njenu fotografiju, apsolutno ne mogu da primete da Olga ima neki simptom te teške neuromišićne bolesti. Ja verujem da to nije samo zbog terapije koju ona prima, pretpostavljam i redovno, i da nije zbog one terapije koju je davno primila, to je najskuplji lek koji se daje kod takve dece koje boluju od spinalne mišićne atrofije. Verujem da tu je velika uloga i tebe i tvoje supruge da onako istrajete u toj borbi i da su i vežbe presudne, jel da? Najbitnija stvar kod spinalne mišićne atrofije je da se bolest dijagnostikuje pre nego što se pojavi prvi simptom. Zbog toga je sad veliki uspeh što naša zemlja ima neonatalni skrining na spinalnu mišićnu atrofiju i kad se otkrije bolest pre pojave bilo kakvog simptoma, dete može da nastavi sa životom kao da nema nikakvu, bez ikakvih posledica može da nastavi normalno život. E sad, jeste tu veliki doprinos supruge i mene i porodice koja Olgi pruža veliku podršku, ali najbitnije od svega je terapija. Olga prima jednu od tri terapije koje se daju u Srbiji. Jedna terapija se uzima oralno svakog dana i nju koriste uglavnom mlađi pacijenti. Olga prima spinrazu, to je lek koji se daje 3 puta godišnje i prima se lumbalnom punkcijom. A treća terapija je najskuplji lek na svetu koje su primjela dosta deca iz naše zemlje, ali Olga prima spinrazu. Znači, dosta je skup lek, prima se o trošku države i daje odličan napredak kod pacijenata. Sva tri leka su jednako dobra, lekari nikad ne favorizuju jedan od ta tri leka, ali uglavnom se lekovi daju na osnovu stanja pacijenata. Doki, jel se sećaš kako je sve počelo? Šta je ono, eto, sada imamo taj neonatalni screening, pretpostavljam, trebalo bi da važi za svaku novorođenu bebu i da svaka novorođena beba prođe taj test, sad ne znam kako je to u praksi, da li je to stvarno tako, ali trebalo bi da bude. I to je od ove godine, jel da, ili od prošle? Od prošle godine. Evo, septembra se navršava godinu dana kako je obavezan neonatalni screening. Roditelji samo putem telefona budu obavešteni da je njihovo dete obolelo ili je potrebno da se ponovi analiza. Inače, kako je sve počelo? Olga je sa nekih 6-7 meseci bila vrlo jedna mirna i tiha beba i onda smo mi primetili da nešto nije u redu, išli smo kod pedijatra, onda smo krenuli sa vežbama. Fizijatar je video da to nije napredak kako treba da ide svojim prirodnim tokom, pa nas je poslao kod dečijeg neurologa. Zatim nas je dečiji neurolog iz Niša uputio za Beograd i Olga se trenutno leči na klinici za neurologiju i psihijatriju za decu i omladinu, ali to je njena primarna ustanova gde se leči. Vrlo je bitan taj multidisciplinarni tim za lečenje, jer Olga, pored toga što prima terapiju na klinici za dečju neurologiju, leči se i na institutu Banjica, jer sva deca koja boli od spinalne mišićne atrofije uglavnom imaju problem sa kičmom. Onda, kako je
celo telo sa oslabljenim mišićima, oni imaju problem i sa plućima, pa se prati na institutu za majku i dete. Ali, pošto smo mi iz Niša, veliki deo pregleda obavljamo ovde kod nas u kliničkom centru, na dečoj klinici u Nišu, i onda smo svakog dana u kliničkom centru. Olga voli da vežba, idemo na fizikalne tretmane, voli plivanje, imamo tu radnu i fizikalnu terapiju, ali vežbamo i kod kuće. Jel da kažem, imate tu sreću ti supruga što, dobro, njen posao je, da kažem, možda naporniji, duže vremena joj je potrebno nego što je tvoj posao, pa ti, pretpostavljam, više vremena posvećaš Olgi kada govorimo o tom vežbanju. Mi smo sad roditelji jednog malog dečaka i onda uglavnom sa suprugom pravimo kompromis, ali kako je ona veći deo dana kod kući posvećena porodici, ja sam više sa Olgom, da kažem, mobilan, idem da završavam tu potrebnu papirologiju, da je odvezem do potrebne institucije gde se odradi određeni pregled ili vežbe ili šta već. Tako da, uglavnom je to podeljeno, ali na jedan drugačiji način. Nismo mi striktno podelili poslove, ni po kući, a ni sa decom. Doki, ne želim sada da se vraćam u taj neki period. Kako vam je bilo kada vam je dijagnoza saopštena? Ajde da čujemo, eto, koliko je vremena bilo potrebno našim lekarima da dođu do dijagnoze? Vrlo brzo. Olgi su dijagnozu uspostavili tako što su uzeli uzorak krvi. I nakon desetak dana je stigla analiza da rezultati nisu dobri. Telefonom su nas pozvali da nam doktorka objasni da je to teška bolest, ali da na sreću postoji terapija, da se terapija daje o trošku države, da su mnoga deca koja su krenula sa terapijom u dosta dobrom stanju, da kreću se na neki svoj način, da mogu da žive jedan potpuno normalan život. Inače, spinalna mišićna atrofija ne utiče na mentalno zdravlje. To su sve deca koja su čak i nadprosečno inteligentna, završavaju fakultete, samostalno mogu da brinu o sebi na neki način. I Olga jeste takva, čini mi se. Olga je i pričalica, brbljivica jedna, ali tako? Ako može režija ponovo da pusti kadrove, malo čas tata nije video slike, mada te slike mi je on i ustupio. Ono što smo mogli da kažem da izmontiramo, video snimak nismo uspeli, ali na onih par fotografija jesmo. Dobro, pustit ću, evo da vidimo Olgu. Olga je nasmejana. A ona je sa takvom nekom opremom na sebi, kako ona podnosi sve to što mora da prođe? To su sve neki kontrolni pregled. Ovo je sad fotografija sa poslednje terapije. Vidite, ona je bukvalno sat vremena pre terapije nasmejana, zna da će taj lek da joj pomogne da bude još bolje, još hrabrije. Ona je velika, ali ona pita zašto ja to sve moram da radim. Da, ona zna sve. Zna i kako se zove lek i kako se daje i zašto ide, i svesna je njena najveća želja da jednog dana protrči i da vozi rolere. Koliko ima obolelih? Je se zna tačan broj u Srbiji? U Srbiji oko 107 obolelih po nekoj statistici koja je objavljena marta, ali jedna lepa vest je da su sva deca, znači svi pacijenti do 18. godine su uključeni na nekoj od tri terapije koje su pronađene u svetu za spinalnu mišićnu atrofiju. Srbija je korak ispred nekih mnogo većih zemalja. Taj neonatalni skrining nemaju zemlje u okruženju. Zato je mnogo bitna stvar da se bolest na vreme diagnostikuje. Nemaju sve zemlje u okruženju, sve tri terapije. Zolgensma, najskuplji lek na svetu, se kod nas aplicira u Beogradu, u bolnici, dok se u okruženju još uvek ne daje u svim bolnicama. Je li ste u kontaktu sa tim roditeljima ostale dece? Jesmo, stalno smo u kontaktu, deca se znaju, druže se. Nije samo druženje kad mi odemo na neku terapiju, znamo, i ovako privatno. Inače, ovog leta smo se upoznali sa devojčicom iz Novog Sada, malom Lanom, i Olga i ona su se družile. Tako da, Olga je druželjubiva pre svega i način na koji se ona kreće je samo jedan deo njenog života. Znači, ostalo, ona je pametna, voli da joj se čitaju bajke, voli da gleda crtaće. To što ona ide na vežbe, ona to ne shvata kao neku obavezu, nego shvata da ide da joj bude bolje, da može sutradan sama da se kreće. Inače, ona je upisana u redovni vrtić, obožava da se druži sa decom, deca joj obožavaju.
Ona sad, ne, ona sljedeće godine kreće u predškolskom. A onda je čak i škola. Znači još dve godine za uživanje. Da. Tako da kažem. Dobro, to je neki naredni period koji je također lep, svi smo mi prošli kroz to i bilo nam je na neki način lepo, ali da? Jeste. Jeste bilo davno. Davno bilo, ali Olga voli školu, voli da stalno crta, piše, ona ume da napiše svoje ime, ali nismo htjeli sad da nešto preteramo, da učimo da čita i piše, kao tako malo, mislim, to nije ni pedagoški. Ali eto, pošto ne može da se juri sa drugom decom po parku, nalazi neki drugi način da svoje slobodno vreme sprovede na sebi lep način. Kakva je u tom odnosu sa bratom? Sa bratom Olga je htjela seku, ali eto sad nije mogla da bira. Inače, naše drugo dete se rodilo pre pojave neonatalnog skrininga i supruga je radila analizu u Beogradnom institutu za majku i dete, jer smo mi bili na neki način u obavezi kao roditelji deteta koje boli od spinalne mišićne atrofije da odradimo analize i, Bogu hvala, brat je zdrav. A on je čak nju na neki način isprovocirao kad je krenuo da puzi. Olga je krenula sa bratom da puzi i onda sad mnoge stvari uči od brata. Ne može da isprati baš sve korake, ali je velika motivacija Olgi da krene napred. Pošto si to spomenuo, je li postoji ta neka bojazan kada je roditelju prvo dete obolelo od ove bolesti, da to bude, pošto je reč o genetskoj bolesti, da se rade neke analize? Pošto smo suprug i ja nosioci tog gena, 25% su šanse da nam dete bude kao što je Olga obolela od spinalne mišićne atrofije, 25% šanse su da dete bude skroz zdravo, a 50% šanse su da bude nosilac tog gena i naše drugo dete je nosilac gena, kao suprug i ja, ali to ništa ne znači za dalje potomstvo. Inače, danas sam razgovarao sa devojkom čije mama obolela od spinalne mišićne atrofije. Ako partner bude zdrav, znači bez, da nije nosilac gena, onda mogu apsolutno da nastave potomstvo. Sutradan, ako se Olga odluči za porodicu, ako njen partner ne bude ni nosilac gena, nema potrebe da radi druge analize, dete će sigurno biti zdravo. Kako sada, da kažem, teku ovi dani letnji? Bili ste na odmoru, da kažem, funkcionišete kao i što je logično, kao svaka normalna porodica? Kao svaka normalna porodica, ali nije baš to sad sve normalno. Od ponedeljka smo krenuli sa vežbama i onda Olga zna svoju neku rutinu, ustajanje, idemo do kliničkog, tamo od vežba ili ima plivanje, zavisi kako je koji dan isplaniran, a kad onda malo zahladi, kad nisu neki termini za vežbanje pogodni, onda ide u vrtić. Ali uglavnom gledamo da kombinujemo, da ne bude kao ratnik 6 dana da se radi 7. odmori, nego mi praktikujemo 3-4 dana da vežba, pa 1-2 da ode u vrtić i tako da ona stalno pita tata šta ćemo sad da radimo, koji je danas dan, tako voli da pravi frizure sa mamom, ona je mamina devojčica. Mama je sad na porodiljskom bolovanju. Koja je razlika imati jedno dete i dva deteta? Šta kaže? To pitam zbog onog statusa koji se često pojavlja na društvenim mrežama. Jedno dete je jedno dete, dva deteta su 50 deteta, pa onda se to povećava. Lepo je imati dva i više kao što ti imaš tri. Malo je nezgodno bilo u početku dok je Olga naučila da brine o bratu. Ona još uvijek ne može sama da jede, pa onda moramo da nahranimo jedno dete pa drugo dete. Ali kad ona vidi sad da brat jede, pa hoće ona sama, pa onda bude tu i okretanja tanjira i čarke. Meni se jede njegova kaša, ja hoću njegovu igračku. Inače, sve igračke su zajedničke, a Olgine igračke su samo Olgine. O, samo Olgine. Lutke su samo njene, a batine i njene igračke to su zajedno. Znači, to je zato što je Olga prva? Zato što je Olga starija. A starija, da. Ona tako kaže, ja sam starija seka i mene mora da sluša, brat. Da, dobro, ima logike. Pametna je Olga. Doki, kakva je situacija sa udruženjem u Nišu? Postoji neko udruženje obolelih roditelja, obolele dece od retkih bolesti? U Srbiji postoji udruženje SMA Srbija. I to je udruženje koje se dosta bori za sve obolele od spinalne mišićne atrofije. Ove godine su most Vrla i most na autoputu kod Dimitrovgrada bili obojeni bojama SMA Srbija.
Inače, u Nišu ne postoji udruženje za spinalnu mišićnu atrofiju. Mislim, to je retka bolest, nas je samo stotinak. Tako da je to jedno zajedničko udruženje gde je u Beogradu, da kažem, ta centrala, ali ono je tu da pruži podršku ne samo svim obolelim, nego da pruži podršku i porodicama obolelih. Kad je bila korona i kad smo bili u tom policijskom času, udruženje je imalo i neke radionice i sastanke koje smo imali mi preko Zuma. Onda udruženje SMA Srbija već 4 godine za redom organizuje konferencije gde dolaze ne samo stručnjaci iz Srbije, nego dolaze i lekari iz inostranstva gde pričaju o tom multidisciplinarnom timu, koliko je važno da svi lekari budu upoznati, da se vodi jedna zajednička borba. Doki, ono što bih te za kraj pitala jeste, je li potrebno nešto menjati, apelovati na državu? Lek je besplatan, je li tako, za svu obolelu decu? Je li postoji nešto što ste primetili dok ste sa Olgom na terapijama, u bolnicama, dok prima, bilo da je to reč da je ovde u Nišu ili u Beogradu, je li postoji nešto što možda treba menjati? Pa, ako tražimo dlaku jajetu, uvek ćemo da kažemo treba nam to, treba nam ovo. Ali s obzirom na to da je spinalna mišićna atrofija jedna retka bolest za koju ima lek i gde dobiju svi oboleli, ne svi, ali veliki deo obolelih lek o trošku države, mislim da mi sad tu ne trebamo da kažemo, treba nam pored leka i čista posteljina. Mislim, lepo je to da se brini o nekim drugim stvarima. Nedavno smo bili svedoci kad su pričali o lošoj hrani u bolnicama i to. Iskreno, ja ne mogu da kažem da je to tačno. Solidni su uslovi svuda. Država brine o pacijentima. Čak smo mi bili za vreme novogodišnjih praznika u skupštini kod predsednika Narodne skupštine. Sad se promenila. Onda je tu bila ministarka Darija Kisić, koja je onako bila prisna sa svim obolim od retkih bolesti, pa posle toga nas je i predsednik zvao u predsedništvo gde je organizovana predstava. A koji je povod bio za prijem obolelih? Novogodišnji praznici gde su deca bila sva srećna, gledali su novogodišnju predstavu, dobili su neke male paketiće, predsednik je tu dao i vaučere za obolele od retkih bolesti. Tako da uvek možemo i da potražimo još nešto, ali mislim da mi sami ništa ne možemo da radimo. Sve to se radi institucionalno, postoje timovi koji se bave tima, tako da mi kao roditelji možemo da damo sve od sebe da vodimo decu na vežbe, da im priuštimo odmore i tako. Doki, hvala na izdvojenom vremenu. Pretpostavljam da, dobro, ti s obzirom na to da si prosvetni radnik, još uvijek malo odmaraš. Imaš malo više. Od ponedeljka krećemo s radom. Da, od ponedeljka, dobro. Vidimo se, ne znam da li je potrebno uopšte pričati o spinalnoj mišićnoj atrofiji, jer i drugih dana i drugih meseci čini mi se da se dovoljno priča. I kroz neke druge priče i kroz iskustvo što roditelja, što lekara. Pa eto, ako se ne budemo vidjeli pre sledećeg avgusta, ali uz jedan uslov, da i Olga dođe ovde. Pa i bata, što da ne, a onda i mama. Inače, 3. decembra, kad se obeležava dan osoba sa invaliditetom, možemo i tada da pričamo. Možemo i tada da pričamo. Ili kad je dan retkih bolesti u februaru. Znači, ima dana ipak kada bi trebalo da se vidimo. Mislim da treba stalno da se podiže svest, ne samo o spinalnoj mišićnoj atrofiji, nego o svim tim retkim bolestima za koje postoji šansa da osobe nastave sa normalnim životom, da ne bude to samo jedan mesec ili jedan dan, nego stalno da se priča. Da smo mi znali bar jedan delić o spinalnoj mišićnoj atrofiji, možda bi naše dete 2 meseca, 3 meseca ranije primilo lek. Ona je primila lek sa 11 meseci, to je super, ali recimo da je primila lek sa 7-8 meseci, to bi još bolje bilo što se tiče njenog zdravlja. Tako da neonatalni screening i terapija su pun pogodak za sve obolele od spinalne mišićne atrofije. Mislim da uopšte lekari neće videti pravu i punu kliničku sliku kako to izgleda zbog uvođenja tog testa. Zbog uvođenja screeninga i terapije. Inače, bez terapije su stvarno teške kliničke slike pacijenata. Hvala Bogu, terapija postoji, mi smo dobri, napredujemo. Ne samo mi, nego svi oboleli, sva deca su
Uglavnom, svi u Srbiji znaju i za slučaj male Sofije i mnogo je dece, ja se ne sećam imena, ali svi ih i onako pratimo i na društvenim mrežama i vidimo da ta deca stvarno napreduju, jer to je bio onaj period kada se, da kažem, nekako podigla prašina oko te bolesti, oko spinalne mišićne atrofije, jer tada i nije bio lek besplatan, nije bio o trošku države. Bio je lek o trošku države, ali samo tad je bila jedna terapija o trošku države, zato što su druge dve bile još uvek u ispitivanju. Ali sad se i dalje kuva na tom polju terapije u spinalnoj mišićnoj atrofiji. Te tri terapije nisu pronađene i da se to ustalo, nego se i dalje se radi, i dalje se istražuju nove terapije i naša zemlja je tu u korak sa svetom da čim se nešto novo pojavi, da oni omoguće pacijentima lekove, ne samo za spinalnu mišićnu atrofiju, nego nedavno je bilo i za cističnu fibrozu, gde su pacijenti dobili lek isto o trošku države. Hvala, Doki, na izdvojenom vremenu. Ja bih volela, ja nisam sigurna da ću znati da napravim jedno srce za Olgu, ali evo, možemo zajedno. E, vidim se samo ja. Evo jedno srce za Olgu. Olga nije sa nama ovog puta. Ali bit će prilike, Olga, da budeš i ti sa nama. Znam da nas Olga gleda. Dobila sam tu informaciju. Olga, evo, sljedeći put sa tatom. Nije hteo sada da te vodi, sljedeći put će morati. Poštovani gledalci, budite i dalje uz naš program jer idemo sada.